Ljudi moji, dobrodošli svi u nove GTA 5 trke. Danas Impadin i ja igramo sa vama GTA 5 trke. Logično, inače sad smo live na trovu, tako da obavezno, braćo moja, na vrate. Svaki dan smo tamo live, jel tako Impadne? Halo? Tako da je nekako drugačije. Impe, igramo inače ljudi face to face trke. Šta je ovo, ovaj zalago totalno, brate? Teleport. I ja lagujem, teleportujem se. Aha. Jel to peti, jesi, jel? Dobro je. Dobre, ja, ja, sve dok ti teleportuješ tako iza, dobro je, ko će pobijeti? Inače, znači face to face vaše najjače trke, tačnije naše, a vaše, razumiješ, vidi ovu Impe, jel moguć da ovo, brat, jel ovo ninja? Ninja, budi se ovo nastavio, radbu, razor, ne ima hljeba, znači eto Impe, pita Impeta. Jesi to peti? Nisam, četvrti sam. Impe, jesi to peti? Impe, što smo mi najgori, brat? Ne znam, uvijek smo najgori. Jel moguće ovo, čovječe? Sad ćemo mi nije zezati. Eh, sad, slušaj, gdje da s nas dvojice ne udaramo, kako? Ajde. Pa ne moramo se mi udarati, ja sam udarati. Eh. Impe, jesam to peti, Impe! Jes, jes. Aha, aha. Dobro, dobro, dobro. Udari, udari, Stevu. Jebote, Stevo. Bože ti pomoz. Udari u Stevu i pade ja. Odo, jao, ljudi moji. Ne, Impe, ovi nešto laguju, buraz, ovi, ne, nije moguće ovo da se meni dešava. Ludilo, šuti, nemoj mene, nemoj mene. Neću, bješ tamo. Ovi ležeći mil polcajaca. Kaki bolan ležeći polcajaca? BMW sljedeći. Aha, dobro, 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 znači imamo šansi, imamo šansi, još to. Srpski ninja, brat. Nemoj. Bješ te, ja idem desto. A, bježi, ako ja idem desto, ti idi desto. Jel to pošteno? Jeste. Šta je ovo, Impe? Ko je? Oj, ovo na Mazda. Ljudi, pišite dole u komentarima koje je ovo auto, tačno, mislim, razumiješ. Mazda jesam, koja je oznaka? Kako skače? Nije ovo auto nizače. Za ovi trki auto nije. Dobro, gaz. Aj! Ne, bože. Aj! Jesi to ti bio, Impe? Oj, jesam. Pa što sme zajeb? Hoba, ja bio auto, taj isti. Kemale! To, brate moj. Impe! Dobro je. To ja nisam krenuo na request, buraz. To meni nije jasno. Ljud, lajkujte video, idemo na ovom klipu. Nisam ni ja krenuo na request. Tek sad to možda kažem, ali ne, vezi je. Lupite svi subscribe koji ste novi, upalite to zvonce. Tako je, da. A mi idemo pun gaz Adidas. Da, pun gaz Adidas. Nike, bajmo jedan. Nike, aha, dobro, izvini. Opa. Uj, ovog brata sa četvrtočkašom, nešto mu ne ide, brate moj. Ninja, izvini. Ne ide, ne znam zašto. Nisam htio ninja životan, brate, već se ti zaglavio. Jel' pao? Evo ga, izgleda da je ninja peti, a ti iz treći, ja sam četvrti. Ja treći, da da! Iza tebe sam odmah, buraz, vjerujem. Nije ti to u redu. Sad ćete udart ovaj. Eto, znao sam. Jep, ko je ovaj? Teka, banuj ga. Stevo. Stevo, nemoj, brate moj. Dobro, gaz. Gaz, dobro. Ajmo srpskog ninja, ajmo srpskog ninja. A, Impe. Udaraj. Jaj, majmune, jedan smo tani. Zalago je kretinu, jedan. Zalago je, vidi ovo. Ajde, gaz! Neće, Impe, ja gaz, neće, gaz! Gotov sad. Znaš šta me čudi, kako ne rampi? Znam ja što tebe vraća, burazor. Što? Tebe dobro laguje, pa zbog ovih nekako, zezancija. Aaaa, ja sam skontro. Dobro, ajmo sad lagano. To je to, dobar, evo ga, sad imamo kamionče, ljudi, ajmo malo iz prvog lica, dobro, lijepo kamion unutra izgleda, međutim, nećemo da gledamo, znači, iznutra, ajmo lagano, ja idem, alo, vidi ninja šta uradi, Impe, marš, imaj mu ne jedan, Impe, ajde, ne mogu ti Impe, bježi na rikver, vidi ovo, molim, ko me udari, banovaću. Dobre, Impe, ovo brže idi na rigmer, već. Buras, probaj! Probaj! Neće neka hvala. Ide ono brzo i ovako. Jel možeš kako da me ne udariš ako nije problem? Impe, izbat ćeš nas obojicu. Neću budaloba, neću. Ne! Dobro, prepade me, rekao na kraj. Dobro. Gaz. Opet ja četak. Gaz. Jel ovo Mazda? Jeste, ja mislim da je. Nešto jest, ne znam. Možda i Honda. Ali ona skače, čovječe, kuda po ledu ide. Oj, dobro si rekao. Ajde. Jo, pa ne smijem ih. Ja ne mogu da vjerim. Dobro.
Eto. Dobro, sreća u nesreći, pa da sam malo zakurčio, razumiješ? Znači, sreća u nesreći, idemo lagano, lagano, ljudi moji, braćo moja. Halo, pišite svi, jeste poželi GTA 5, ja mislim da jeste realno. I evo ga, Impe, jel to mi ideš osustrat, Impadne? Šuti, majmune, jedan, ne mogu nikako da prođem, posljednji. Ne, problem, posljednji, ne, vezi. Nisam u stvari. Ej, budalo jedna. Dobar, volim. Ali ona se vrti gore, znaš kako. Izvukao sam se. Oj, ode i ninja. Ode i ninja, ovaj pao, brat. To, Rocky. Impe, koji si? Četvrti sam. Četvrti? Pa kako četvrti? Ne valja, ne smije to biti, ljudi moji. Ne smije mi Impadin slič nikako. Jel to ti ideš sustret? Aha. Ja. Impe! Dobar si, dobar si. Dobre. Nije dobro, dobre. Dobar. Jao. Ja drugi, buraz, ima nade. Ima nade života. Slušaj, ne molim te ako me ikako možeš zaobiti. Ninja! Nešto ko da si ti pao, men se čini. Nisam ninja, me za... Uj, ko ovo preleti? Ko ovaj preleti s bilim kamionom? Ne možeš spast, rampe, ne šans. Sam polako, ja sam spasio, znači imao sam više sreće nego pameti. Nemojte, molim vas, braćo. Pa braćo, ko je ovaj? Jel ovo Steva opet? Impe, nemoj mene, molim te. Hvala ti, brate. Eto, spasio, možeš biti prvi, Kemala sam bacio. Brate, možeš biti prvi. Ne možeš, Stevo! Ban idi u najavi, znači ljudi, nemoj. Ha, aj. Ovo ima Batmobil, Impe. Koji? Buraz, ne znam koji ima, opet je pao Batmobil. Joj, Stevo je posljednji. Stan, molim te. Dobro, to je Impe, mogu biti prvi, Buraz. Pa možeš, ja. Mogu biti prvi, to. Dobro, dobar. Hajde, dobar, izbacio sam ga. Majmune jedan. Šta je bilo, jesko ti je bilo? Nije mene se zezno. Molim. Nije mene se zezno. Nisam htio, brate moj, nemoj mi zamjer, molim te. Gas, nemojte, molim vas sad ovdje. Pa mi... Impe! A što ideš po sredini slone jedan? Znaš ti onu pjesmu, neke ptice nikad ne polete. Mrš! Pa kretinu, što ću ja brate kad je ono auto ogromno, razumiješ? Ali izgleda ovaj Kemal ne zna da ima boost u auto, dobro? Dobro, to je prednost, ja sam prvi ljudi moji, kao... Pa normalno, pa jeste vi očekivali šta drugo, molim vas, recite mi. Sad ćeš ti biti posljednji. Ko će biti posljednji? Ti. Pa ništa ti ne znaš, op, eto ga, lagano. Lagano idemo, braćo, pun gas. Šta sad imaš? Kamion. Smiješ doći. Eto, nemaš više. Ko nema? Nema. Bože dragi, bože ljudi, kakva je ovo diskriminacija, šta je ovo, znači, halo. Pa jes me ti ono udario, jesi, jel de? Ja. Jesi, jel de? A voli se, baš volim. Volim. Da, koliko nam je ostalo još? 15. Sad će kraj. Kont ima 19, neće još kraj. Dobro, ti jedini laguješ ovdje, Impe. Znači, Impe, da nešto malo internet zezda. Mene baš ovdje smeta, nije internet, nego onako mi dropuje. Dropuje ti, aha, dobro, bito je da meni ne dropuje ništa, bito je da radi sve kako treba. Evo nas sad sa džipom, ajmo lagano, koje su šanse da ovaj džip pobidi onaj kamion? Boga mi mislim da neće. Dobro. Ne! Ninja, brate moj, legendu, kralju! Ja ne mogu da vjerujem, pa ovo nije realno. Pa kako ja jedini prijeđem ove ovdje rampe? Šut. Ninju, ja moram ninju banovat, Buraz. Izvin, molim te, ali moram, evo drugi sam, razumiješ, baš rad ninju. Kontaz, Buraz. Treći sam, Impe, baš rad ninje. Ninja, još jednom šta, brat, moram. Ljudi, nije u redu, braćo, što me udara ovoliko. Pa ubi me, brat. Ja mislim da si ti najsmotaniji čovjek na svijetu. Ma marš majmune, jedan smotan, biješ Kemal. Reći ću ti što ne kasnije što staje smutanih konj na svijet. Ništa se ne brin. Šta je bilo nešto? Nešto ću ti kasnije reći. Jesi ti prvi možda? Nisam, četvrti sam. Pa šta je problem? Pa vidjet ćeš, skontat ćeš. Skontat ću. Evo mene, znači ja idem životom. Ajde, voz. Dobar. Mogu bi Adana F dobiti. Gdje me reći odmah što? Kasnije. Ma mene interesuje. Neka te interesuje. Gdje molim te me reći što? Pa vidjet ćeš. Dobro. Ako želite da kažem. Ako jeste. Ne! Šta je bilo? Prvi! Na seri! Uuu, ljudi, molim te!
Molim te, molim, da vidi sam prvi impe. Prvi ne, seri, jesi, prvi si. Au, majmune jedan. No comment impe. Aaa, ja ću da ga dobio, možda. Kako sam ga prestigao, ketchup mi je pomogao, ne mogu ti objasniti. Baš u samom finišu, ljudi moji. Da ću da na F da dobijem. Ali ovo je najjača moja pobjeda ikad. Jes impe, da vidimo. Da na F. Nemoj, ne, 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 tri! Dobij, dobij, da na F. Dva, jedan! Jesi uspio? Prešu, prešu. Lažiš. Prvi, ljudi moji, prvi, braćo. Halo, ešte što ne prvo sad i odmah dole u komentarima, pa šta da vam kažem. Ovakvu pobjedu nikad niko nije vidio. Nadam se da ste uživali ovo video. Ne zaboravite da posjetite impeta, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.